Vremenska prognoza za subotu, 18. jun, kaže da će u večernjim časovima biti ludo i brzo. Na Tašmajdanu sviraju Party Breakersi. Hej, ti dole u mraku, nisi sam, zovu te tvoji Breakersi. Promocija albuma. Sirotinsko carstvo. Proslava rock'n'rolla. 18. jun u 8:30, stadion Tašmajdan. Ulaznice na svim prodajnim mestima, event tima i gig stiksa. Dami i gospodo, naš gost večeras, čovek lepog imena Zoran Kostić Cane! Zorane, koncert na Tašu. Party Breakersa, to lepo zvuči ne samo zbog toga što su Party Breakersi mnogim omiljeni bend, već što Taš posle godina i godina konačno radi i što se dešavaju lepe i važne stvari za ovaj grad i ovu zemlju na Tašu. Šta tebi znači Tašmajdan? Pa nešto, kao prvo, jako mi je drago što nije sprovedena namera da se Taš eliminiše, da se napravi neki hipermarket na njemu i sve to, pošto je i takva ludačka ona zamisao postojala. Da. Znači, i onda pre 5-6 godina je ne devojka koju, čiji sam ime zaboravio, znači, zvala pa je rekla, e, kao, ajde da podržimo, znaš, da se to ne desi, da... Bila akcija da Taš je naš. Taš da. Je naš, baš. I kao, to je bilo, znaš, to je muzičko srce grada. Tako da ne možemo mi da pustimo da tako dobro mesto nestane ovako, dok si rekao keks zbog, ne znam, nekog tamo je, vi ga, profitera je. Da li je tačno da su upravo na klupi na Tašu jedne davne letnje noći Party Breakersi dobili ime? Ma da, ima ta klupa, to je pred ulazak u šansu, poslednju šansu, sve i... Što se tiče tog Taša, to je jako značajno mesto i za naše živote, pošto tu smo proveli deo mladosti. Puno puta smo svirali na tom Tašmajdanu staze sa Taša, vode i u KST, Bonafides, Dadov, ne znam, u razne one klubove u kojima smo se kalili i sve to. Znači, Parkić, Prve ljubavi, već ne znam šta, znači... Ne damo Taš, mislim, zašto bi ga dali, kome, nekom kome to ništa ne znači, koji je olak sa našim uspomenama i emocijama. Vraćamo se sada u mislima u period još pre osnivanja Party Breakersa, malte ne tamo negde u ledeno doba. Na jednom od tvojih prvih nastupa sa tadašnjim bendom, ako ne grešim, Kopilad, tada si imao 15 godina, izvodio pesmu Sprej protiv seljaci. Neko ti je malo slomio vilicu. Da. Kakva je, Cane, bila uzročno-posljedična veza između tog spreja protiv seljaci i te vilice? Pa, verovatno se nije svidelo tim... To je bio punk maskimbal u Pinkiju. Dobro. Znači, epicenter sileđerije. I onda je to bio neki nuvan i ne znam sad kao... Pošto smo mi stvarno bili klinci i to je bilo jedno od prvih punk okupljanja i onda kao sve tako. O nekome se nije svidelo, došao i zavalio me. A šta je sprej protiv seljaci? Pa to je kako neutralisati znači, suviše organske elemente iz našeg života. Znači, to je neki sprej i on je insekticid, znači, muva koja je na leđima omamljena od svega i tako to je. Dobro, trebalo bi nam danas to. Znači, sve što se dešavalo 79. To je sve što se dešava danas, već 79. je pokazivalo znake da će se desiti. Nije na vreme zaprašeno. Tako je. Februar 92. na koncertu u SKC-u sa Party Breakersima je zasvirao i Johnny Depp. Cane, kako se Johnny pokazao na toj svirci? Jesi morao da mu kažeš jednako drugu, stoj Johnny, stoj, ne budi lud, ili se dobro uklopio? Ma ne, oki sve, znači, momak je ono krajnje normalan i sve to. Zezali smo se sve to. Ali glavna fora da posle koncerta mene, Kustu, Johnny Deppa
i Jim Jarmusha nisu hteli da puste na akademiju. Znači, to je nevjerojatna fora. Naš neki tamo mamlaz je bio u fazonu kao, sad ne znam što ja mu kažem, druže bre, ono, upali televizor bre, si normalan. Ali eto, kao nekako smo juši dole i čitavog tog dana su bile ono, razne epizode kojih se manje više ne sećamo. I ovom prilikom pružamo podršku Johnny Deppu. Da. Da. Jednom si izjavio da su vas rano proglasili za legende, samo da bi vas što pre otpisali. Da li to znači da je onda grupa legende u startu? Pa ne znam, znaš, ali čudno je, taj Daša iz grupe svirao u jednoj grupi koju sam ja obožavao. A šta mu se desilo? Doktor Spira i ljudska bića. Pa ne znam, nešto pa mu se promenio se. Znači, Lego je kao jedan čovek ustao kao drugi čovek. Ali dobro, to se svima dešava, tako da... Pa ne, znaš šta, znaš, to je jako ružno, znaš, da se neko obraća, e, gde si legendo i sve to, znači, to je ono, samo što te ne uhvati za bulju, znaš, to je... Pa možda je bolje za bulju nego legendo. Ne, ovaj, mislim da ne razrađujemo taj dobro, koncept, da. Jeviga, zato što su ovaj, mladi u studiju. Da. Ipak, hteo, ne hteo, taj epitet je tu, pa šta sada mu radiš, a... Da, ali legenda koja živi. Pa dobro, živi, naravno, pa nećeš još spomenik dobiti. Mada ovaj kako je krenuo. Da, kako su krenuo. Tom epitetu doprinose i tvoje legendarne izjave. One se već godinama prepričavaju kao deo urbane mitologije, pa malte ne kao vic. Ja te molim ovom prilikom samo za potvrdu, jel tačno, vrlo kratko. Na koncertu u Sloveniji, šta je bre Hrvati? Da, to je istinito. Igumanu... Pa zamolio sam kratko. Sve te fore nisu pripremljene, one su samo izašle. Ne, spontane su, ma naravno, pa to je i poenta tih fora. Igumanu manastira, oče blagoslovite pa da palimo. Da. Dobro. Na egzitu, uspavanoj publici, pa šta vam je da se niste ojeli? Ajmo sledeći. Meni preko telefona gostovaću, ali da dovedeš i nekog Gorana. Što cane Gorana? Pa dva Zorana ubiše Gorana. Pa moguće da je. Pa ne, znaš, ko ne zna se šali, frka mu je u glavi. Znači, to je... Znaš, ovaj... Znaš, pretjerana ozbiljnost ubija stanje duha u čoveku, tako da, znači, vidiš i svi ovi na vlasti i ne znam šta, oni nemaju smisla za humor, da imaju smisla za humor, ne bi bili takvi. Da ti zabava neko od političara? Pa nije, ne. Mislim, nisu zabavni, nego ono, teraju na razmišljenja, a kad, znači... Znaš, kad hoćeš da se izjasniš o njima, teraju te i u vulgarnost, tako da... Naziv novog albuma Party Breakersa je Sirotinjsko carstvo. O kojoj državi je tačno reč? A, Srbistan, je. Znači, to je... Pa ne, to je... Svugde isto. Znači, samo što, znači, drugačije se zove, ali svugde isto. Znači, odnosi, siromaštvo, novi svetski poredak koji je tu učauren i radi šta je već naumio i sve to. Tako da, mi koji još duha imamo i držimo do duha mi, znači, slični nama, ne damo se tako lako. Dok nam deru kožu, prodat ćemo je skupo. Cane, hvala ti. Pred kraj emisije, kao što su naši gledalci i navikli, idemo na pet ludih i brzih pitanja. Vreme, sad. Kuda vodi ovaj put mene i život moj? E, pa ne znam, vidjet ću na kraju. Šta si noćas gadno pojao? Pa, šta sam noćas gadno pojao? Da, imate šta sam noćas gadno pojao. Da. Sećam se. Kupio si prsten, kupio si pušku. Koje od ta dva bacit ćeš u reku? Pa nešto, zavisi, znaš, žena je ko mačka u džaku, jevi. Jedno oženiš, a sa drugom se probudiš. Da li znaš ključ, da li poznaješ tu bravu? Pa, nadam se, da. Da zvonim na dobar broj.
I konačno, zašto i pošten čovek ispadne budala? Pa zato što je dopustio da ga tako tretiraju. Dami i gospodo, draga publiko, imamo za vas dva puta po dve karte i to će dobiti naša verna publika u našem studiju. Aplauz za vas. A mi se vidimo. 18. jun. 18. jun. Tašmajdan. Tašmajdan. Subota. Sirotinsko carstvo. Party Breakers. Dođite da se lepo provedemo, da budemo zajedno. Da damo nešto ovom umornom gradu i ovoj državi i sebi samima. Ćao. Vidimo se. Zoran Kostićane, molim vas. Dragi prijatelji, bilo je ovo sve za večeras. Koliko god da živimo u sirotinskom carstvu, izgleda da ipak ima nekog pomaka. Onaj čije ime niko nije smeo ni da pomene. A svi su bre znali. I svi su bre ćutali. Jedan od najopasnijih i najozloglašenijih poreskih neplatiša nije prošao bez prekršajne prijave. Niko bre nije smeo ni šolju da ga stavi. Vidimo se, Natašu, u sirotinsko carstvo, molim se. Ispadne budala, jer moj...